Biračko mesto broj 15 u tehničkoj školi Mihajlo Pupin u Inđiji, kao i biračka mesta broj 25 i 31 u Slankamenačkim vinogradima i Novim Karlovcima, otvorena su u 7 časova uz prisustvo svih članova biračkih odbora. Građani su izašli na izbore da ostvare svoje biračko pravo. Očekujem sve najbolje da bude. Očekujemo da bude najbolje, a sad kako će ispasti, to ćemo da vidimo. Da bude bolje. Da će biti sve bolje. Očekujem da bude sve napred, bude sve u redu. Glasanje protiče bez nepravilnosti u skladu sa zakonom, kažu predsednici biračkih odbora. Biračko mesto je otvoreno na vreme, sve pripreme su blagovremeno izvršene, kompletni birački odbor je na svom mestu i obavlja radne zadatke u skladu sa zakonom i obavezama koje su u skladu sa potrebama ovog biračkog mesta. Pa sve protiče u skladu sa zakonom, u 7 sati smo tačno počeli, nije bilo nikakvih nepravilnosti i zakašnjenja, radimo do večeras do 20 časova, upisanih birača imamo 1088, očekujemo dobar izlazak, građani su bili vredni, od jutros izašli su u priličnom broju, sada evo trenutno je zatišje. Za sada je sve u redu, biračkih ima 231 birača, toliko i listića smo dobili, znači otvorili smo u 7 sati i za sada je sve u redu. Nadam se da će tako i proteći do kraja dana. Sva biračka mesta otvorena su do 20 časova.